Ovo su moji baka i deka. Kad im nestane internet, sedi čekaj da ja dođem. Nikom živom nismo rekli shit. Oni možda ne znaju šta chat, tag ili mention znače, ali kao i mi, moraju da znaju sve što se dešava. A najviše vole da nas lajkuju. Sve je lako kad znaš kako. Zato pomozimo im da savlade digitalni svet. Sve je lako kad znaš kako. Naučimo starije da koriste internet. Nije trebalo da čačkaš. Tipno nisam, to je telefon sam od sebe.